treba. Marine. Marine. Kako beba priča? Kako beba priča? Ne, tako ne priča, tako se beba dere. Tako se beba dere. A da. Ma daje, ljubavi. Ma daje. Bebo. A što? A mami reći nešto. A reći mami nešto, a daj. Lijepo to mala. Da beba priča. Ajde. Agu. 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 Reci stucam pa mi teško. Pa stucam pa mi teško reći. Pa da. Šta kaže, dečko? Kaže? A kaže nešto? Reci dođe prije svega diži me. Hej. Ćemo tako slat noni slike da se dernjaš bez veze. Evo ga. Reci Bog, nona. Bog.